U organizaciji kluba Rock and Dice u Borski dom zdravlja danas je dopremljena medicinska oprema i pomagala, igračke i garderoba. Poklon Miloša Šupice vredan više od $110.000. Reč je o akciji Save Serbian Children, u prevodu Spasite srpsku decu, koju realizuje ovaj borski klub. Već pomažem godinama od kad je rat počeo u bivšoj Jugoslaviji. Slao sam skoro u svaki grad, šaljem ovako kontejner pomoći i za decu, odeću i tako dalje, ili za odrasle isto, ali uvek sam smatrao da je ovo jedna vrlo važna stvar i recimo mlada omladina, rađa se omladina, a treba im pomoć, recimo nešto se desi u bolnici, bez ovakvih stvari bolnica i ne može ni da radi, a plus toga spašava decu i spašava narod, ne samo decu. Ja pomažem i druge zemlje, ovoga meseca sam poslao 2 kontejnera ovako, isto ovako, za Ukrajinu. Za njim je mnogo lakše, s obzirom da mi američka vlada u Vašingtonu plaćaju kad ide za Ukrajinu, a kad dođe reč o Srbiji, oni mi ne daju. Drugom reči, moram sam da plaćam kontejnerom, tražim pomoć ili slično. Stigla je medicinska oprema, stigle su oko 700 igračaka i stigla je garderoba koja će biti podeljena najugroženijima. Naravno, igračke ćemo podeliti školama i dečjoj ustanovi Bambi i dečjem odelenju u bolnici. Saradnja Borana sa Milošem Šupicom ovim nije završena. Oni u buduće najavljuje slične akcije, a dobro bi bilo kada bi dobru volju pokazali svi koji mogu.